3%, 2,68% ljudi nema ni dan osnovne škole, 11% ima nekoliko razreda, a osnovnu školu ima oko 20, nešto malo više od 24% ljudi. Četvrtina? Izvinjavam se, 20% ih ima osnovnu školu, a u zbiru je nešto preko 34%. Trećina. Trećina, malo više od trećine. Trećina ljudi. Ljudi, recimo, ne razume šta im se dešava, nego mora da dođe neki novinar ili takozvani analitičar da im to manje ili više prostački objasni u jutarnjem programu neke omiljene televizije. Trećina. Pa eto, tu živimo. Mislim, tu, zato je lako na izborima da vi, iako ste obećali, a niste ispunili, da objasnite da ćete još, ja ću još bolje da ti obećam. To su oni što, znate, ovi meni liče kao kockari koji se vade. Oni stalno pozajmljuju, ta obećanja su u stvari pozajmica našeg strpljenja. Oni, kaže, ili stara izreka, nije mama grdila Mikicu što se kockao, nego što se vadio. Jer vi možete i da se kockate pa ne ispunite, pa onda izgubiš pa izađeš. A ovi stalno pozajmljuju da se vade i stalno, kako bih rekao, taj porok u stvari razvijaju, a ne spasavaju se od poroka. I to je onda jasno, ko trećina populacije nije u mogućnosti prosto da reaguje kritički, analitički, razborito na nešto što se, u šta ih neko uverava, to je ozbiljna. A znate, na demokratskim izborima svaki glas jednako vredi. Svaki se broji po jedan. I to je, to čini da je stvar tako moguća. Trećina ovde, trećina tamo, 5-6 trećina i dobiješ 52%.